kada smo mi ušli, ja sam njemu rekla da on ako bude, bude došao i bude planirao da, da dođe tamo i da nađe neku novu devojku ili nešto, mislim, a da planira da izvodi nas iz bolnice, da to može da zaboravi. Realno vam kažem, tako da eto, vidjet ćemo šta će da se desi u budućnosti. Tako da, vidjet ćemo, samo polako ljudi, kako se tako smirila, zato što nemam što da ne budem smirila, ljudi, šta vam je? Zašto da ne budem, zbog čega da ne budem tačno? Lepo je danas teži rekao da je stavio katanac. Ne nosim prsten, ne nosim. Da. Što postoji našo za rođendan. Eto, čuli ste, znači, ona je izbacila prsten, ne misli više da ga čeka, a ući će sigurno u reality. To je Milica rekla, neće više, trudna ulazi da napravi kaos. Pa ništa, jesu ti zvali? Ne. Eto, nisu zvali Comoru da kažu izvini, izvini što nam je sin. Pa ne, kad me negotive. Pa šta će me zovu od blama, mučenici? Opa, vidi Mer šta mi je poslala. Mi idemo, meni krafnu tebi masku. Dobro, Mer, kad joj bi te brat nema. Pa dobro, opet je se setila. Naravno, hvala. Na puta dva. Kaže Kataleja. A Katalina, znaš se ti zove ime, imaš Josip. Ljudi, koja kartica, on meni ostavio prazne kartice. Ne, kaže Katalina. Ba, znam, nego pričam ja ovdje. A, pričaj tu. Brate, ljudi me havarišu kartice, kartice, nemoj mu vratiš kartice, pa nije on meni ostavio. On je milijarder, pa kao je. Ja, ili koliko je sranje napravi, zaće s nulom, brate, on. Da možda dobiješ nešto. Ne mogu ja da objašnjam, brate, ljudima neke stvari, ali ne bitno. Ma bežim, šta sam ne... Tužit ćeš, a, da, da. Rekao da te je obezbedio užas. Da, da, možda zamisliš. Joj, brate, ne mogu, krenut ću da, brate, pljujem, brate, i onda će da bude, razumeš, bolje ne. Šta kažu njegovi? Ništa, nisu se javili. Nema ih. Milice, pa ti si znala da te poznali smo, nismo znali da je baš to lik. Dobro, znala sam, ne mogu kažem, ali ovo je iskreno, realno, naš. Kažu mršava trudnica, krupna beba. Pozdrav, predraže. Ako ga staviš NN lice, onda ne mora ti plaća alimentaciju. Joj, nemoj, molim te, mi plaća... Baš ti njegova alimentacija nju da izvuče u životu piču. Je prijavljen, druže, koliko može mi da nemanja alimentaciju? Dvije glave, 20.000. Ne, prijavljen. Da, da, i ništa, bez ičega. Mislim da je tako nešto. Ako i toliko. Miljana je branila Miricu, čuli smo, jasno. 5.000, evo, kažu ljudi. 5.000? Da. Ne, minimum je 5.000. Ćao, Balička. Danas je prvi, Balička. Čisto samo te obavestim. Ala... Ne, treba mi stvarno 5.000, brate, to mi nije ni zagorivo. Ti možeš kupiš patike, malo je, brate. Ma, ni zagorivo mi nije, ali znaš. Aj, odigra, dobit ćeš ti za prvo rođenje, znam. Aj, odigra, boš jednu, brate, i odu. Oću kosu da opere. Aha, sutra ću. To neće. Pa prihvati. A ponu. Čekaj. Šta je bre? Points. A? Ma, ja znam. Evo ga krenulo, jest? Nije? Ne. Ja ću ti ga pošao, čini se. No, ja sam neće. Nešto i meni, brate, čudno. Čekaj. Aj, te probaj ti meni, pošliš. Start meč. Evo ga. Užim se. Jovana, što si takav, brate? Pa moram da se zagledam da vidim. Kaže, ugušit ću se. Jadano.
Gasas, Miljana Ša, Bebica i Aleksandar, objasnim. Ne lažite ženi, 18.000 je minimum. Jo, dobro, ljudi, nebitno, stvarno. Ako će moj stres, brate, da i dalje se nastavlja zbog 18.000 dinara, stvarno ne želim, brate. Bebica je realno niska, rekao sve. Što ga nije odveo, nego sa strane da mu kaže, ili u live-u, ili je čekao satka. A dobro, nema šta njemu ko da govori kad je dečko, brate. Njemu i Milena isto bila rekla, brate, iskreno. Pa ništa. Kako će dete da se osjeća kada bude NN? Pa, brate, šta kako će se osjeća, brate? Savršeno kad vidi, brate, ko je blam otac, brate. Reći će mama hvala ti. Kako ga Gasto sprepao kada mu rekao da možda ni kartica ni beba neće moći da se vidi? Kaže da uđe kao Galetova posta, to je rekla ona danas kad smo bili, kaže, zamisli ja da uđem i kao došao sam kod Gasto za posta. Da, da, znači. A bi rekla, a bubi! Murš! Joki ne bi. Kad li će to biti? Kad li će to biti, a bit će. Ivo majko. Šta ti kažeš za Gasto za Anđelo? Ajde, stalo mi pitaju ovde, brate, 500 pitanja za to. Gasto za Anđela? Da. Limunada, faz. Što? Pa, brate, nije mi ništa sad nešto spektakularno, ali su mi slatki i simpatični, ali nemam nešto, ono, ne znam ti objasnim. Nisu mi nikakav efekt ostavili, pa da imam neki fokus na njih. Evo je direktorica, sretan petak. Respekt za direktoricu, pa ne znam, meni su simpatični, brate, pa iskreno. Pa jesu, ali, ono, to je to, slatki su mi, ono, nemam šta kažem, ono. Ništa, simpatični. Normalno mi se muvaju ovo ono i to, znaš, da. Ništa ono, brate. Kako dobro, ali imaju tu neku zdravu, da kažeš, zdravo teme. Da, ali ja njih mnogo vidim po TikToku mi, brate, baš mi iskaču njihovi klipovi i gledam i simpatični su mi. I, ali tipo, nemam neki sad nešto, kako ti objasnim, ono, normalica su mi, valjda, pa nemam što ni da komentarišem, da imaš. Kažu, Anđela danas pa otključila gazoza, a dobro, ako se malo pokačili, to je normalno. Ali šta znam, brate, ništa sad tu nešto preterano. Pa nemam pojma, brate, ne znam. Iskreno ti kažem, meni su hit, oni Mima i Gruja, iskreno, oni su mi onako baš hit. Ne, oni su mi, brate, jezivi. Pa u negativnom smislu, to. On je sociopata, brate, teški, brate, ono jezivi, brate, majke. Mogu zamisliti muževo kako je jeziv, brate. Da, on mi je baš ono, a zato i ona mi je, brate. Zato što to ti je, evo mi je direktorica moja tu isto. Respekt za direktorica. Ovaj, iskupljači perija su bile. Ovaj, ona mi je nekako, brate, nemam pojma kako ti objasnim. On je ostavio, brate, istu ženu, brate, zbog nje i ćerke, razumeš? Ko? Pa, Gruja u petici ti se razvela zbog Mime, razumeš? Kako ostavio decu, ne razumem. Pa, brate, razvio se, ostavio ženu, ostavio decu kući, otišao s ovom, razumeš? I, brate, ja njega sad kapiram, on ti je ono u fazonu samo da je zadrži, kapiraš? Bilo kako samo da je zadrži, kapiraš? Brate, dečko je bolestan, razumeš? Jebiga, kad izgubiš... Neko bolestan u glavu. Ma, brate, meni je... Ma, ono su joj, koji su ono tek bolesnici sad ove godine, druže. Da. Mišljenje, Matej, iskreno, dečko je folirant. Dečko je debil, ono što sam videla šta on priča, neki bajezgar, neki budalaštine, on mene dosta podsjeća na ovo kakanog, brate, iskreno.
Dosta me podsjeća na tu glumu. Ali, brate, znaš, ušao si, uotio se zaneli kao neka priča, znaš, kao, znaš, da je ona tu bila, ono, koferašica, ovako, s Janjušem u tom odnosu, je to, kopiraš taj isti odnos sa ovim degenerikom, Đoletom, znaš, ono, brate, smisli, brate, nešto novo, smisli, budi kreativan, jebate, nemoj da kopiraš, brate, nečije učešće i nešto, baš, i kao, ja to nisam pratio. Jednom dva puta. Drugaricu, pa imamo zajedničku drugaricu, znam ko je, zna ona ko sam ja i to. Nikako ne ulazi, uništit će te i okrenuti priču. Ma gdje ću ja da idem tamo? Ljudi, da si ja cepam, šizofrena cepanja da dobijam, pa nisam luda, brat. Nisam ja toliko ni psihički sad stabilna kao što sam bila, pa da mogu, znaš. Ja mislim da bi on plako ko kišna godina. Naravno, ali stvarno me ne interesuje, mislim ono. Uđi s bebom u naručju, najjače ću mu pokažem dete, druže, neće je videti, brate, jeste vi normalni. Da misli uđeš, brate, s bebom ili kao cuclu iz bebinu i usta staješ njemu usta kao. Pa šta mu stavim, bebinu pelenu mogu da mu stavim usta. Na glavu. Evo, vrlo mi, brate. Ej, ja. To ću ja njemu da donesem dete da vidi, brate. Ko je pričao nešto, bio neki misiji pričao da si ti abortirala već više puta? E, Sale Lux, njega ću da tužim, brate. A, u, druže, kakav budala. Druže, kao nije stran abortus, pa znam, misliš šta priča seljačina, brate, na svu ovu muku on meni priča o tom. Jebaću guste, a odmah sam poslala poruku tamo da puši k. Strašno. Pite za Ivana što je pljuje, ne znam da je Ivan pljuo Milicu. Ne. Ja bih hoću elitu, pa bukvalno, verovatno je to, mislim da mu je to karta ulaska, budale bre. Da, ti ne znam ko se sve kači na mene, ti ne, druže, mene komentariš neki ljudi, brate, ne znam ni ko su ni šta su, mislim, kapiram ja sad situacija tako kako jeste i to, ali, brate, ono, priči neke gluposti, zamislim. E, vidite sad ovo, mi smo upravo bili u mjestu gdje kadra, znači, živi njegove mahale, njegovo mjesto. I svi kažu da je kadra na TikToku volio se čuti s Milicom, cijenio, zato volko on nju i brani. Vi znate da on uvijek bio zaštitnik žena. A ovo u Milici što se dešava, što je Sofija uradila, čuči taj neki reality anale, kako se kaže, života, kako neko vodi bitku s vana, dok su oni unutra zaljubljeni i šta je tu pozadina. Na ovo sve se uključila Tara. Tara je otkrila Sofijin život koji je živjela vani, skupocijen život i šta je sve radila u teto. Tara je ko voda sve sazna, ozna sve dozna. E, sad imamo drugo pitanje. Šta će Sofija na to sve reći? Šta će reći Terza? Kaka je bila svađa između Milice i familije Terzne? Da li će ikad vidjeti dijete? Sad ćete sve to da pošate u ovome videu. Šta se tu sve dešava? Komplikacije, ekskluzivno. Čete imati sve detalje. Ko je zvao Milicu? Šta su je rekli za Sofiju? Šta je sve Sofija smišljeno uradila ovo ljeto? Da li se Terzi uvijek ona sviđala? Sve ćete sada otkriti. Gledajte ovaj klip. Sad nešto ona, ali mislim da ona zna da svakako toga nema ništa, pogotovo zašto ima tog lika na polju i sve to, pa ona, eto, to je neko moje mišljenje, razumeš? Vidiš ti na šta je ona u svemu tom spremna? I da, to ti je sve istina. Mislim, njega ona odradila, to je činjenica, mislim, ona je njega morala odraditi da on uđe u to nešto, mislim, bilo šta, kamo ovo sve da dopusti, a vidiš ti da on nju možda nije ni odradio nešto, vau, ali ona ti je, znaš, jer čim ona već u glavu, ako ima, a vjerovatno ima, da će ona da izađe iz svega tog, čim se onako hladnokrvno ponaša. Jer meni nije normalno baš tako se ponašaš, ona nijednog momenta nije ustala i rekla tipa, Ja ono ne znam, ja sam zaljubljena ovog dečka, on je uradio to i to zbog mene, jeste vi normalni, mi će, znaš, ono neko ko, totalno ono. A znaš što mi još isto nije jasno, da se njoj desi, nakon toliko malo vremena realitija, da se ona baš zalijepi za čovjeka koji ima djevojku na polju koja je trudna, meme brate, razumiješ šta ti pričam? E, zamisli to tek, znači mislim ono. E,
Zamisli ti koja je to slučajnost životna, ti ulaziš prvi put u reality koji se emituje na jednoj televiziji već 10 godina. Znači, znaš ti šta je to. Onaj ko kaže da ne zna šta je reality, je ušao, da nije nikad gledao, taj laže, mora je nekad bar jedan snimak pogledat. I ti znači ulaziš tu i ti se lijepiš za čovjeka koji čeka dijete sa trudnom djevojkom na polju i ti znaš za to. Ne da ti komuniciraš. Ne, brate, hvala ti puno. Ti se dovodiš u komunikaciju uopšte sa takvim čovjekom, brate. Zamislu dalje, bilo kakva priča. Pa naravno, brate, naravno, kao i ona. Ma dobro, ali kažem ti, nije sad meni ona tu nešto kriva, razumeš, svakako, ono, meni ona ovako ološ pa ološ. Ma ne, ona tebi generalno da, ona nema šta tebe, ali to je to. Pričamo generalno i o njoj sad kakav je kao lik. Mislim, a to je ona kao lik, da, svakako. Mislim, to ono što... Meme, brate, hvala ti puno, meme. Ljubite, brate. Zola. Je li imam neke rukavice? Ljubite, brat, meme, idemo da skinemo 4 pobjede miliciji. Pa što ste mi skinuli 16. Meme, plus. Idemo... Daj li, zapratite svi ljudi. Htio sam da ti kažem da bi mu ja i to isto rekao za nju da sam tamo. Da imam takvo mišljenje o njoj. Jer mi takav neki utisak da je kao osoba, znaš, ono nešto sve hladno. Ma deluje ti spremna na sve. To je to. Druže, ljudi, evo Milica nas stiže, ajmo, ne damo, ne smije nas pobijeti, idemo da joj skinemo 4 pobjede. Bani, bani. Ima neka rukavica možda da ošurimo za Landera. Ajmo, ima nas preko 500, ajmo. Majko sveta. Ljudi, oprostite što ne čitam komentare, ne vidim baš, to jest uopšte i ne čitam toliko što ne odgovaram, pričam sa Milicom kao što vidite i čujete. Uglavnom tu je sve što bi oni pitali svakako, ja verujem, pošto nije... Vjerovatno bi ovakve stvari pital da sad da odgovaram svakom posebno, odgovarat ću, a prvo malo s njom da se ispričam, nismo se baš dugo vidjeli, ali evo Mica će nas pobijediti opet. Dobre! Pozdrav Niki! Ne! Ade, dobro je. Dobro je, dobio si laku noć. U meme! Ko ti je to meme? Napolje. Da li će meme, brat, da napravi rock'n'roll, hojte abend. Nemojte mi snajpiti. Aca, brate, idemo ljudi zajedno, ajmo zajedno da probamo da skinemo 4 pobjede. 30 sekundi za njih. Evo rukavicu imamo ljudi, imamo rukavicu. Ne odaš na Instagramu, tražite za neke pare što su Moro i Bebica uzeli, ne znam od koga, ne znam kad. Traži čovjek pare svoje nazad, traži mi tvoj broj, ne znam šta da radim, pesanje. Znači, imamo neki problem kojih ja ne znam, eto, sad čujem prvi put da su se Bebica i on nešto uzeli od nekoga. Znači, ajde vidi ako hoćeš da ti pošalje njegov broj ili da ja dam njemu broj pa da se čuje tebe. Sad me zove neki lik, traži mi tvoj broj pošto mu se ne javljaš na Svašta, traže se pare, velike pare, Milica u problemima, gledajte ovo sada u nastavku. A Terza je Tarzano čovjeka. Da, brate, to sam skontala da njega baš dosta ljudi zove Tarzan. Devojke, pazite s kim pravite decu. Da, apsolutno pazite. Apsolutno pazite. Hoće zati Terzi vidi bebu? Ne. Jesi vidjela obrove Sofiji? Fliper, kako kaže Filip Đukić, fliper, umrla sam od smeha, znači neki ispucao fliper, jel ćeš da uđeš u elitu, ne. Tara kaže, sutra idem na piće sa suvlasnikom hotela, a to je onaj hotel što sam ti rekla da je pogrešila lokaciju. Možda dobijemo i snimke sa kamera. Jesi vidjela kako Terza peva ti si ćerko tatin sin? Ne, ja se ne sjećam da on se seća da ima dijete uopšte. Iskreno. Ne znam za to. Ne znam za to, ali želim im sve najbolje. U šoku sam najviše zbog toga, a kao idu hitno i to, kao znaš šta je ćerka radi, kao i to. A znaš da je mama bila dole u Tetovu? Kao golo igračice, kao Nimir Dama u Tetovu sa, brate, Albancima i ti ideš dole u Tetovo. Zamislite te muke tek, brate, i ta roditeljstvo, brate.
Mene opet ništa ne bi interesovalo, nego mi je smiješno, zato što poštena gospođa s Kosova i Metohije i tako dalje, razumeš, mislim. Najče, brate, da neko dođe i kaže, bila bi s oženjenima, brate, pa najbolje će kaže, bila sam sa zauzetima. Naravno da neće, ali to ovaj debil što misli, neka misli, mislim. Kako može da se razlikuje čoveče, patrijarhalna porodica, oni gledaju ko će da im bude snajka, ne gledaju kakav im je sin, brat i sve ostalo. Pa da li je neko za, da li on za nekoga, da li on nekome da bude zet, to je pre... A ne, mislim, što bi ulazila kod bebice, brate. Zadižem, što se kaže, rating za džabe, pa nisam luda. Ali da, poslaću bebici Urošu poklone za novu godinu, naravno, i čestitku. Pa kao drugarica, ne pada mi na pamet da ulazim. Mislim, volim ja bebicu najviše na svijetu, ali, ono. Što svuda nosiš tu žirafu? Koju bre žirafu? Ja bih ušao i samo ignor. Pa ne, ignor bi bio svakako i svakako će biti, ali... Ono. Boga mi, kadra te brani mudro. Sinoć se malo nalupetao, ali ajde, on ne zna. Ne zna taj naš odnos kakav je, ali i dalje meni kadra favorit. On kadra sluša šta ovi priča. Ne poznaje mene kadra. A što, Terza misli da je njen tata poštovan u gradu, on misli da je ona obrazovana, da ima biznis, da je fina, kulturno, moralna gospođetina s Kosova ima to je bog, brat, lik je bog. Zamisli da on njoj veruje što on, joj Bože, kaže on njoj jednom, kaže, kad je on iznosio za mene u ponedeljak, što je već iznosio za abortuse, čovjeke i tako dalje, kaže on, kako za tebe ništa ne izađe? Jo, brate, koji blam, ali... Mnogo je glup, da je neka druga devojka bila u pitanju i tako dalje, ja sam ono bilo fuzano, joj bilo fuzano dobro. Oni neće nikog da vide. Patrijarhalna porodica. Patrijarhalna porodica koja ne zove ženu koja nosi njihovu krv, njihovo unuče, bratanicu, da vide kako je, brate. Ne ona, nego to dete. E, zamislite vi tu porodicu gde sam ja otišla, ono ludilo. Daleko bilo, brate. Oni hoće finu snajku, a sinim blablabla. Nego idi bre tamo pokaže svoje pravo lice svima. A ne da živim u farsi ja. I glupostima. Idi pokaže bre ko si i šta si. Pa kao od života bi mi napravio duže. A sam mislila da ne. Ja sam mislila da će on biti najbolji tata na svijetu. I da ne budemo zajedno će biti najbolji otac. A on već sad nije dobar otac. Pa neka traži, ja sam rekla neka traži sudskim putem, slobodno. Pa neka vidi kolika su mu prava kad bude izašla. Ja ti Pink ponudio neku pomoć. Nije, ali nema šta da mi nudi, pa nisam, ja sam cijeli slučaj. Ja ću se prijaviti ono kao samohrana majka za ta prava, ono, te privilegije, kao ajde, privilegije. Što dobijem i to je to, naravno. Tako da, eto. Ako ja nema nikakve prava, moj bivši muž je ne, ma znam ja to bre. Pa tamo ga prelože bre budale da može da uzme 50-50% starateljstva, pa on to misli. Ša i Miona velika juče svađa, svašta mu je rekla Miona, onda je on, da bi se odbranio, počeo priča da je ušao u reality da vrati Peletov kredit za stan. Ne, to nije istina. Oni su se familijarno podijelili, mama je prodala zemlju u Miljaku i otac isto učestvovao, Pele ima dosta djece. Ostao je da živi u onoj zgradi gdje on nekad živio, dok je Ša se preselio na drugu adresu, u Zemunu. Tako da to nije razlog. I ono, kad kaže da je prestao pjevati, da mu ne ide, to je možda zbog njega. Njegovog odnosa u realitiju gdje ga ljudi više ne doživljavaju ko nekad. Ša je nekad punio stvarno sve diskoteke. To ja najbolje znam. Po 2500 karata je znao u Sarajevu diskoteci prodati. Ali to su ta vremena kad je bio dobar. Zato ova sad svađa, ovo što mu Miona radi. I ova sad njena zatvaranje. I da neće više biti ovog, onog bunga, binga, banga. Sad sve pošajte i još čujte šta kažu njegovi. Njegovi. Nije nikad se ni javio kumu koji mu je u zatvoru. Nije pomogao čovjek. Dosta neki nejasnoća, ali evo sad sve pogledajte pa sami zaključite. Pevačica pokušaju Miona. To je zlo. Miona. To je jedna zmija.
jedna ozbiljna zmijetina koja je ušla da proda Veru za večeru. Opet kažem, ja sam tu radio za 19 godina jer sam mislio da je interesantno, ali eto, koliko ona ima? Ona je već bila u realitiju. Ona je već bila u realitiju, videla da je bila nebitna i rekla je, sad znam... Da li smatraš da je ona sa Ša zbog popularnosti? Ali koja je crna popularnost? Da bi kao duže ostala u realitiju. Ja, Ša, na neki način go tim jer ima dobru dušu. Mislim, voli da ti dane nebo kad nemaš sve to. Nije duševno dobar. Ali nije u glavi sad kad vidim. Čim je uspela da ga klinka koja je mlađa njega 20 godina. Ali ta popularnost... Dobro, nije jedan mater jarac koji ima krizu srednjih godina. Dobro, ali kad pričamo već o popularnosti, on je bio stvarno popularan u 90-ih. Kad je bio popularan? Jeste, ajde. Bio je u 90-ih popularan. Šta, Šajla i... Dobro, bio je. Zašto si htjela da otkažeš svadbu 10 dana pre nego što je bila svadba? Pa zato što je tad uveliko pokazivao onako velike znake posesivnosti i ljubomore. Zašto nisi otkazala svadbu? Zato što sam 10 dana pred svadbu saznala sam trudna. Ostaješ u drugom stanju? Da. Da li je beba bila planirana? Pa jeste. Mislila sam da se bebom sve promeni. Stvar je donalo samo loše. Mislim, loše, ne beba, nego Nenad se ponašao gore nego ikad. A ja sam u tom trenutku bila u drugom stanju. U kom smislu kažeš da se Nenad ponašao dosta loše? Dok sam bila u drugom stanju, non stop je ljubomorisao. Iako smo mi provodili 24/7 zajedno. Mi se razdvajali nismo, mi smo se za tih 6 mjeseci razdvojili jednom ili dva puta. To je na po sat vremena. Koji su razlozi njegove ljubomore? Ne znam, to ni on ne zna. Jednom prilikom ga je moj tata baš pitao oko čega ljubomorišeš? Gde je on rekao, ja ne znam. On stvori neke te vizije u svojoj glavi. On zamisli tako je kako ja kažem sebi i on veruje u to što je on zamislio. Sa Ivanom se nikada nisam čula, međutim preko zajedničkog prijatelja, odmah po izlasku iz te sezone gdje se desilo sve to, sam dobila poruku od nje preko zajedničkog prijatelja da mi se zahvaljuje, da sam mi skinula teret sa leđa, da sam ispala gospođetina i da se držim toga. A Vanja? Pisala sam nešto po medijima. U komunikaciji smo, da. Yes. Vanja, ja smo se prvi put čule eto, kad je... On ušao u reality kad je ona bila, da kažemo, nesnađena povodom cijele te situacije. Ne mogu da se setim tačno kako smo došle u dijalog, ali da, čujemo se, ona je jako draga devojka. Žao mi je što joj se izdešavalo sve to što joj se izdešavalo, pogotovo i gubitak bebe. I te neke ostale stvari koje, to, mislim, vreme ne može da izbriše prošlost. To neko novo nadolaziće. Tako da, da, Vanja je jako draga devojka, Ivana je jako draga žena i stvarno im želim sve najbolje u životu što dalje od... Od njega.